ko u kerozi, ha? Joj, opet smo izgubili. Kad bi ja imao ovako korito i ovakvu mašinu, nikad ne bi izgubio. Mile dušo, pitaj Nikolu za ono. Zoki, sam ti rekao lepo da se ne mešaš kad pričaju šampioni. Niđo, kad jednom budeš veliki čovek, znaš, i kad budeš mogao da kupiš veliku belu lađu. Nije na prodaju. Prihvatio bi ja tvoj čamac i kao svadbeni poklon, znaš. Neće. Jebi ga, dok ja pravim pare, ti se zajebavaš. Šta ima? Ništa, prodao sam cigare i čorbu, dobar sam oko 3 glave, tamo da se jutro spokrenim u ambasadi. Dokle si stigao s tim? Pa kao gotovo, sad samo čekam poziv da mi daju vizu. Pustite auto! Jebote, jezivo me koštalo, pukao sam svu lovu. Pa sam mislio, ako ti imaš neku kintu da letiš. Imam, ajde. Pa ne, za ovo da pokrijem čekove dok ne prevrnem ovaj šećer. Pederi! Umrite, pederi! Umrite ga, umrite! Šta gledaš? Vidimo se večeras. Nemoj, Čiko, pa nemoj, pa zar molim te, nemoj, joj! Pa nemoj! Joj! Dobar dan. Molim vas da posle rečenice moja zemlja propasti neće, ostavite poruku. Moja zemlja je naučila da pati. Mučenica je oduvek bila, oduvek kovadana. Ona zna jednog dana opet će postajati, već je razmahnula krila. Naše zemlje nestati neće. Jesu gotovi crteži? Nije loše, nije loše. Ali umeš ti bolje. Jebi ga. Ako Pera Doga nađe fleku, otpustit će me. On zna da su moji crteži uvijek bez greške. Idem.
Kaže mi Manuela, da nema onog dečka arhitekta, nikad ti ne bi napredovao s tom višom školom, ali ja ne mislim tako. Ipak iskustvo je iskustvo, je tako? Reče mi Pera Doga da nam treba jedan mladi sposoban arhitekta. Ti si viđen za to mesto. Da, jel da računam da će onda bude gotovo za 10 dana, što smo se dogovorili? Pa nisam te do sad nikad prevario. Pa nisam ja tebe. Lepo plaćam. I uredno. Evo izvoli. Ja uvijek kažem da vi mladi treba se probijati. Jao, idem! Aj, čao, izvini, aj zdravo. Znaš šta, ja sam pare uredno doneo da ti vratim, ali ovaj manijak mi oteo i pukao. Pozitivne vibracije u stomaku, ništa, a? Tu su, još ih osjećam. Kako stojiš? Za tebe više ne stoji nikako, rođače. Nemoj da mu daješ pare, mene se ranio. Pope, kocka je umetnost. Šta, ako hoćeš da dobiješ, moraš da, šta, rizikuješ? Aha, vidim, spreman se da rizikuješ da izgubiš moju lovu. Našu, tvoju, ajde. Pope, ti si sitna duša, ne razumeš te finese. Dobro, izgubio si malo love, u redu, pa šta? Za razliku od tebe, Nikola je kreativac. Shvata da ne možeš da dobiješ ako ne uložiš. Moraš da razmišljaš i kombinuješ. Naravno, važno su i pozitivne vibracije u stomaku. Ovo je žeton koji će bitno, tematski izmeniti siže naših života. Gledaj. Slušaj, Pedro, prvo da vratiš Nikoli pare, a posle se zajebavaš. Ma daj, ne nerviraj se, Pope. Biće para, ali nas neće biti. Ipak sam ja dete sreće. Jeli, čekaj, da te pitam nešto, da damo čoveku još po 100 maraka? Ma dite, kure, mi Obrade, daj jednu turu pića. A i ti popi nešto. Bože, budala. Jel nešto treba, gospodine? Ti to meni kažeš? Koliko vidim, samo vi sedite za tim stolom. I kao prvo, nisam ja za tebe gospodin Totikević, to za tebe sam ja bata konj. I kao drugo, takve kao ti, ja puštam u red da mi ga malo popuši. A inače, karam ih malićem od ove moje leve kopite. Znaš? Jeli, Obradović, da bude ovde šorke? Maja, dete, daj taj vinjak, dokle te čekam. Stiže! Jeli, ko je dotični lik iz dramske situacije? Ma teraj ga u pizdu, u materinu dolazi ovde svaki dan pijanac, rasteruje mi gosti. Juče u Kenji jednog, danas opet. Stiže! Ote. Da Bog da ti bata konj karao tu tvoju ribu crvengećicu, da vidiš kako to izgleda malo. Ma, dođi kod dede, da vidiš taj budža u muškarca. Pusti tog pedera fićpirića. Budite ljubazni i udaljite, gospodine. Gospodine, ovo je pristojna kafana, ja vas molim, lepo se ponašajte. Ili marš bre u pizdu u materinu. Jelari ti brane ribu, pičko namirisana. Vi ste mi se skočili. Čekaj, da platiš. Nema problema, gospodine, je sve plaćeno. Sve u redu. Popite i vi nešto na moj račun. Hvala, ovo je luda kuća. Ovo je šaner za malo da ostane bez ribe. Nisam baš siguran. Sipaj mi piće, odmah se vraćam. U suštini svakog dramskog sukoba leže različiti interesi likova. Odoh da šoram.
Hvala lepo, dođite nam opet. Hvala. Doviđenja. Nešto si bled. Uvek sam takav posle klozeta. A inače si žut. E, pa još je rano, ajmo na splav. Buđevi kretenu, jedan jesi ti normalan? E, prijatelju, ako nisi primetio, udario si mi auto. Daj, devojke, mislim, učinite nešto. Keve ti rođena, a? Jebem ti, razvodnik. Opasna su ti kola. E, Anči, molim te, nemoj da me nerviraš. Mislim, Ajmo, bre, ovo neki posao da obavimo ovde, bre. mislim, vidiš da nam je život u opasnosti. Ne mogu da verujem. Jelioja, šta misliš o tome da izađeš napolje i da sam središ stvar s ljudima, ko čovek, a? E, Anči, ljubavi, mislim, vidiš da je pitanje između života i smrti. Dovaljer! Tamo pozadi postoji jedna plava žica, znaš, čuj žica, žičica, znaš. Treba da uzmeš i da je tamo spojiš. Izađi pa je spoji sam. Gde da izađem, pa naguzit će me ovi pederi. Hoćeš da mene? Ne, taman posla. Jebaću ti mater, kad izađeš. Ma da, izađi napolje i spoji tu žicu, je. Žičicu mi. Žičicu, mislim žičicu. Cool, bebe. Ajde, ajma, majke, ti izađi napolje. E, dobro ste se setile. E, možemo i da se predomislimo, znaš. Kad izađeš. Tu sam ja, ne boj se. Ajde. Buđevi smradu jedan smrdljivi. Umrite, pederčine! E, ovog vašeg ću da polovim. I? Kako da rešimo ovu dramsku situaciju, a? A da li vas dve uvek ignorišete ovako zgodne i pametne muškarce u svojoj blizini, no? Zgodne muškarce? Zgodne muškarce ne ignorišemo. Ako hoćeš da se udaš, Nikako. pođi za budalu. Jer pametni ljudi znaju vrlo dobro kakva čudovišta pravite vi od njih. Kako možeš, ajde reci, kako možeš da gledaš u oči ovako pametnog i zgodnog muškarca, a da tako govoriš? Idi pravo u manastir. I to brzo! Šta hoćete, oterali ste nam kavaljera. A u kavaljeru me do jaja, jo. A zašto ti stalno ćutiš? Pa, ima on svoje trenutke. Živjeli.
rasuti po celom svetu. Ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugovi, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi i još godina 100, da je pesme i vina i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Ajmo! Za moje drugove ja molim vetrove za puna jedra, puteve sigurne, a noći zvezdane i jutra vedra. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi i još godina 100, da je pesme i vina i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Da smo živi i zdravi i još godina 100, da je pesme i vina i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Uvek se završi s nekom od naših pesama. Uvek se završi s nekom od naših pesama. Ujebote, od ovoga može se rikne. Moram da telefoniram, jel mogu da zovem Kevu? Hajde, uđi, uđi. Manuela je potpuno poluda. Jao, izvijeni, moram te. Opet si me ljutio, a? Ma nisam, ja sam htio samo malo da je opustim, mnogo je napeta. Možemo valjda neki put u životu i da se nasmejemo, ne znam šta je to ženi uopće. Alo, mama, ja sam.
Pa izvini, znam da je 5 ujutru, izvini, molim te. Ona veštica me opet izbacila iz kuće. A? Da. Ej, Nikola, Zdravo, Manuela. gde je? Nemam pojma. Pa, znam. Znam da si mi govorila, znam. Sigurno. Pa sigurno. Sve ću ja to lepo da joj kažem u lice, pa nek se misli posle. Da. Svetislave, Ćao. Razgovarao sam sa ovim gospodinom, sa Perom Dogom. vuci se kući. Pa htio sam samo da mu kažem... Vuci se kući. Htio sam da mu kažem... Ti si za večeras rekao sve što si imao, Svetislave. Polazi. Ćao, Niđo, hvala. Ćao. Ej, Nikola, dođi nekad kod mene. Zdravo. Laku noć, Manuela. Evo, stigo benzin! Je li izbenjine tebe? Najbolji benzin, evo ovo mora da zalijemo. Mičko, nosi to u garažu. Ujko! Ajde, brzo. Pope! Pođi sam, Mičko! Pre 27 godina sam zakopao ovu rakiju. Evo, dočekao sam da je popijemo sad za Mičkovu svadbu. Ajde, živjeli momci, dobro vi meni došli. Ajde, živjeli, Ujko! Živjeli. Ajde, živjeli. A, dobra. Ajde još jedno. Ajde, još jedno. Grejem. Ajde, živjeli, Ujko! Ne bi sad morali... Ne, još jedna za srećan put, ajde. Čekaj, malo pre. Dobro, još jedno. Mi bi morali da krenemo, sad nemojte da se ljutite. Ajde, Mičko, ajde da nas gurneš malo. Sad čekajte Mička samo da... Evo! Čekajte malo Mička. Ujko, sad ću ja da... Samo da... Dobro, ajde. Ubaci! U rikverc! Gde? U rikverc! Gde? Ajde! Čekaj, stani. Mičko spava. Dobar dan. Molim vas da posle rečenice moja zemlja propasti neće ostaviti poruku. Moja zemlja je naučila da pati. Mučenica je oduvek bila, oduvek kovadana. Ona zna jednog dana opet će postajati, već je razmahnula krila. Naše zemlje nestati neće. Putave, kurac neće. Saška nas zove na žurku, doći će po tebe u 10, ajde, pop.
Zabavljajte se, a ti sa mnom. Ajde, sad! Ajde! Idemo. Vratimo se. Ajde. Ove čudne i tajanstvene stvari dešavaju se u zamku Elsinor. Nama smrtnicima uteha je piće. Dakle, da popijemo. Kasno je. Moj čale, šaka do Berlina, da uhvati što Adolfa ruši. A kada je stigao negde do Beča, već su ga prestigli Abel i Rusi. Te zime je bilo vruće u Berlinu. Brate, jesi ti baviš čamcima? Da. Pa znam te, ti si Nikola šampion. Gledao sam te prošle godine na Ušću. Do jaja si carci. Šta ćete da popijete? Ja ću belo. Belo? Viski. Skivi! Žemo! Jednog jutra ispod moga prozora desila se frka neopisiva. Slušaj, da te pitam nešto. Da li se ovde u Elsinoru igraju neke druge igre? Ša? Karte i to. Misliš ozbiljno ili reši se? U tim stvarima nikad ne rem se. Žile, Džido! Dobro večer. Ja sam Julien Deluc, student na političke nauke. Se ono, se kara nešto? Ne, Julien, čovjek bi da se kocka. Dečko bi i da se koska. Karte ili na život? Kerpo, Žile, kerpo. Poker? Može da bude. Dečko, pođi na život. Niđo, obiđi me posle u slučaju da mi zatreba mala finansijska podrška. Ne peva na playback, iako je 20. vek. Da sam hipik, odsekao bi kosu, da sam gangster, javio bih bosu, da sam vatra, pušio bi se, da sam stao, srušio bi se, da sam hladan, ne bi se nervirao, da sam lova, ja bi devalvirao, da sam blizu, javio bi se, da sam durac, davio bi se. Svi vojnici u rovima, baš svi ludaci po krovima, u avionu pevaju iz dosade, kapetan i članovi posade. Lepotice pevaju u kadama, u horu vladari s vladama. I niko ne peva na playback, iako je 20. vek. Aj ti malo odrvenule mi ruke, evo. Znaš da i Saška ide u Australiju? Kad? Moji me teraju prvo da završim faks. Jebote, šta ću ja da radim ovdje kao diplomirani filozof, a? Pa da filozofiraš. Aj, čovječe, čim skupim lovu za kartu, ja palim. Mogu bi to pozvati nešto. Šta, čovječe, imam rodbinu u Sidneju, idem, boli me muž. Pa čekaj, a ja? Šta ti? Pa ne misliš da mene da ostaviš ovde? Jebote, bre. Pa ti da si neki frajer, valjda bi ti mene trebao da vodiš sa sobom, a? Što, ćeš da ti plačem? Ajde, plači, baš da vidim. Čoveče. Čoveče, ej, ne... Ej, nema, molim te to da mi radiš, ej. Pope. Pope, nemoj, molim te, šta ti je? Nemoj, molim te, ej, Pope. Pa evo, dobro, vodim te.
Ako nabaviš negdje $10 Jel australijskih? Ma jok, američkih. Mičo, pozitivne vibracije ovoga puta tačne. Tvoj je drug veliki, Žužo. Sve pare od ljudja da bude kod njega. Veliki koskar. Žile. Ja ih pitam ljudi, zar vam je do pevanja? A oni kažu je, bez oklevanja. Svi vojnici u rovima. Sestro, si mu ga dala. U krovima. Kopiško jedna, pre šta radiš? Ljudi, Peterčino, jedna! Šta kažeš na šminku? To jaja! Mislila sam da nećeš doći. Te noći stigao sam kasno, napolju padala je kiša, kao igla sam se provukao kroz mrak. I čim sam otključao vrata, na nebu sevnula je munja, pomisli, Bože, da li je to dobar znak. Dole su svetlili neoni, kao šareni baloni, mokre ulice su pevale. A ja sam sam u ovom gradu i polako gubim nadu da će stvari da se promene. Ovo je grad kome nema razloga. Moja čaša je prazna. Sipaj. Uvek si takav sa devojkama. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u svemu. Tad je zazvonio telefon, a ja ne volim telefon jer više ne verujem nikome. Ma nek se prekine tišina, makar zvonila mašina na mesti glasa. Gde su ti drugovi? Tu su negdje. A sa druge strane žice i brate da mi vidiš lice, to nije... Jeli, što se ne vratiš ti svom dečku, pa nije lepo da te čeka, a? Uopšte ne znam šta mi priča, ali znam da ne čuh tako glas. To mi je drug, znamo se od detinjstva. Anđela. Bog se znate od detinjstva, da to sasvim druga stvar. Vlada mi pomaže, on je dobar i osjećan. Srce mi se cepa. U njegovoj antikvarnici sam otvorila svoju izložbu slika. A što se ti meni žališ? A što si ti tako grub? Zato što te volim. Zezaš. Zezam te. Snimili su taj i sad se smeju tomu vratu. Pita mi da li lažeš, kaže lažem. Ja ne znam šta će da kažem, možda ipak i ne vole. Te noći stigao sam kasno, napolju padala je kiša, kao igla sam se provukao kroz mrak. I čim sam otključao vrata, na nebu sevnula je munja, pomisli, Bože, da li je to dobar znak. Dole su svetlili neoni, kao šareni baloni, mokre ulice su pevale. A ja sam sam u ovom gradu i polako gubim nadu da će stvari da se promene. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u njemu. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u svemu. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u njemu. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam u svemu. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u njemu. Ovo je grad.
ovo vreme je izašlo iz globa žile, prokletstvo, sram što sam rođen da ga ja popravljam sam. Sutra da ti vodimo na jedno mesto, pa da bude velika karta u životu. Može? Žile može, pa ti si moj drug. Sutra i Žile moći će da igramo. Nikola! Hoćeš nešto da mi pomogneš? Šta? Jednu kutiju da popniš na orman. Nije ništa teško. Budi ljubazan, podigni kutiju na orman. Sad ću ja. Ti piješ sledom, jel da? Gde je Sveto? On je kod mame. Idem ja. Biće sve dobro. Sve će biti dobro. Gde si? Cige Ilića bez broja. Potrebna mi je hitno transfuzija u Markama. Ko je? Nikola! Koliko si izgubio? Sve. Ajde, nemoj da si tužan. Još ćemo mi slaviti večeras, pa što sam ti rekao. Idemo. Ovo je moj brat Nikola.
Je li tvoj brat Nikola doneo novac? Tu je novac. Gde tu? Jel u redu? Poker je jedna ozbiljna igra za ozbiljne ljude. Ti si ovdje zalutao, vidi kakav si. Dug si vratio, idi lepo kući i kupi bar neko pošteno odelo. Tražim produžetak. Kinez, ti deliš. Idem. Idem. Idem i ja. 3 puta. Idem. Idem. Pratim. Deli. Karat. 3 da bude. 3 pa 1. 1. 3. Dalje. Dalje. Čip. Pot. Pas. Ovaj puta žile neće. Koliko imaš? 1300. 1300. Pokaži. Danas elegantni imaju prednost. Full žandara. 4 dame. Ti stare, da budeš veliko švare u životu. Meni je dosta. Deli. Kako da razriješimo ovu dramsku situaciju? Imam crveni BMW 725 Injection. Ne sviđa mi se boja. Šalim se. Ne vozim kola. Igla, neću sranjem u mojoj kući. Ne čuješ? Šta hoćeš? Kaži. Dečko, ajde pokupi to lovu brzo i beži mi s očiju.
Gledate ona mala. Koja mala? Ana. Znaš da ti misliš Tole se kocka pa ne vidi ništa, a? Slušaj, vreme ti je. Ti si ozbiljan porodični dramski lik. Vreme je da nađeš ženu svog života. A ja? Kockar, vagabunt, trubadur. Ja sam slobodan strelac. Letim sa cvijeta na cvijet. Šta je bilo s tvojom molbom? Moja molba za mjesto asistenta čami u tami Filološkog fakulteta. Moj život je kao ova reka, tečan i prolazan. Jednoga dana kad budem umro, volio bi da u njoj bude moj grob. Da počivam od Beograda do Crnoga mora. Pa da onda ti i pop sa svojim ženama, mnogobrojnom svojom dečicom, dođete ovdje preko vikenda, zabacite štapove i upecate zlatnu ribicu. A ona pita: gospodo, jesmo li za jedno deljenje? Stole. Iđo, da te pitam nešto. Ali iskreno da mi kažeš. Jesmo li mi najbolji drugovi ili nismo? Drugovi smo. I jesmo, drugovi smo! Znamo se ceo život! Stani, čekaj, pogledaj. Jer ti ja ličim na magistra svetske književnosti? Daj reci, jel ti ličim? Po meni ličiš ja mislim. Ličim. Nisi se dobro kamuflirali. Ček, spod! Ček! Niđo, ti si sjajan čovjek. Šta mi to radimo? Šta će s nama biti? Gde mi to idemo? Govori, izvini, govori ko pička, izvini.
Ćao, Nikola. Dobro jutro, Manuela. Svetislav nije kod tebe. Nije kod mene. Nije ni dolazio. Nije dolazio. Šta ti, jel ti nije dobro? Sinoć sam mnogo popio. Sinoć ga nema kući. Kako ga budeš video pre mene, reci mu da će biti mrtav. Laži. Ćao, Nikola. Ćao, Manuela. Mamuran sam, boli me glava, sve me boli. Neću više nikada pijem. Ti smeta što sam došla? Ajde upadaj. Ajde. I ogrni se hladne onda. Hvala. Čiji je ovo čamac? Moj nije čamac, nego gliser. Ti si stvarno šampion. Baš lepo što si skroman. Šta ti je to? To je sok od višnje. Na što je jako zdrav. Naročito posle ludo provedene noći. Zvala sam te telefonom pa sam čula poruku na tvojoj sekretarici. Pusti, ja ću. Saška se zaljubila u popa. Ko je pop? Opasan je pop. A ti? Pa jesi li ti opasan? Jesi ti opasna? Šta ti radi dečko? Koji dečko? Onaj se žurke. Pa već sam ti rekla da mi to nije dečko, to mi je drug. Iz detinjstva. Što da nisi ti možda ljubomoran? A? Jel bi voljela da sam ljubomoran? Možda bih i voljela. Jesi se vozila nekad gliserom?
veži se. Ovo se teško može nazvati život, a znam sigurno da nije ni smrt. Ko medved zatvorenu stakleni kavez, u napušteni zoološki vrt. I sve izgleda potpuno normalno, a hladan znoj mi klizi niz vrat. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Sve izgleda potpuno normalno, a hladan znoj mi klizi niz vrat. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Ni na nebu ni na zemlji, ni na nebu ni na zemlji. Ni na nebu ni na zemlji, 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 ni na nebu ni na zemlji. Ni na nebu ni na zemlji. Vidiš kao sunce, oče ljudi, vidi ga, on je već. Lepa je. Oj, lepo. Kao, Mičko. Kome, naruči pesmu. Jel može kolo mesto pesme? Može šta hoćeš. E onda gospodsko. Koje? Gospodsko. Može. Muzika! Molim te, ovo mi se nikad... Popij bre nešto obrade, drekte ti ruke. Popio sam, ne vredi.
šampiona. Od njegovog kuma Mileta Johnsona jedna pesma. Ne! Konce! To! Kume! Kume! Svadba? Gde ćeš bre čoveče? Idem da povraćam. Ma daj, zeziš. Ma zezaj. Ej, čoveče, ej. Dobro je, kuli se, da? Gdje sam čovjek? Imaš lepu iglu? Imam. Kako ti nije sramota da nosiš tuđe stvari? Što tuđe? Pošteno sam je zaradio u jednom časnom muškom duelu. Kad ćemo revanš? U iglu? U iglu? Kad naučiš da igraš. Igla izgleda malo nervozno. Hoćeš da prodaš? Nije na prodaju. Mnogo reskiraš. Kinet. Jel ono krsta ili me oči varaju? Jest. Idi dovedi iglu dok nije najbolje. Ovo je žandarska svadba. Ajde. Jeli, mladiću, da ti kanda ne vidiš da ovdje je svadba i da se ljudi vesele? Jedi govna, maturi. Ovo se tebe ne tiče. Pa tiče me se. Pa moj Mićko se ženi, tiče me se. Jel tako? Tako je, i još jednu stvar da ti kažem. Čekaj. U Srbiji je svadba svetinja. I umjesto si došao ko mlad čovjek, da se ovdje s nama veseliš, da piješ, a ti došao ko govno. Pazi šta pričaš. Ko govno si došao da smrdiš i da mi rasteruješ goste, evo ga. I pošto si došao ko govno, ti ćeš i otići ko govno i ti ovaj tvoj. I poslije nek tebi zahvali za kupanje. Ajde, deco, pokažite im ulaz u reku. Ajde. Je ovaj tvoj zada pliva?
Možda ne zna, idi ga nauči. Brzo da se čovjek nudavi. Baš barabo! Sedi, ne mrdaj. Jebi govna, matori! Muzika! Baš je bilo grozno, a? Hoćeš da popiješ nešto? Ima samo vino. Može vino? Može. Kako mi stoji? Kako se ti čudno ljubiš.
Ne ličiš na malog Nikolu. Kao da je od ovog dečaka postao neko drugi. Tako si čudan. Nikada nisam srela nekog kao što si ti. Uvek ćutiš. Jel ti to smeta? Ne smeta mi. Jer si drugačiji. A ko on je čovek? Jel ti to tata? Da, to je moj otac. A gde je on sada? Mrtav. Vodio je trku za šampionat Evrope. Pred kraj se prevrnuo je i poginuo. '73. Slikali smo se 2 dana pred toga. Hoćeš još malo mleka? Nema više. Ana. Ana, kaži nešto. Volim te. Kaži nešto. Volim te. Volim i ja tebe, kume. Dođi na splav da vidiš moju novu mašinu i da umreš. Čekaj, stani, bre. Ajde, kume, samo ti pokažem. Nemoj da gledaš. A ne gledaš, žmurim. Žmuri. Pa žmurim, ajde. Otvori oči, kume. Tada! Za mog Mićka sve najbolje. A? Šta kažeš? S ovom mašinom mogu na mesec ako hoću. Možeš da probam, a? Ima te razbijem ko beba zvečko.
Kume, da ti dam krug fore! Dam ja tebi! Vojimičko! Vojimičko! Sve je to kratkog daha da ti kažem ja nešto. Mile je iscrpljen. Mile je taza oženjen čovjek, a taza oženjen čovjek je ko bajata kifla. S polja tvrda, unutra mehan. Jel tako, Zoki? Pope, jedi govna. Događi, Mičko! Događi! Imao si sreće da mi se nije upalio motor, skenjao bi! Vidim da si mogu! Skenjat ću te ja katad! Ajde! Ujko! Ujko! Kupanje, a? Ništa mi se ti ne vidi! Mičko! Dobro da si mi ti živ! Da si mi živ, Mičko! Živ! Sunce moje! Kume! Kume, si živ! Živ, kume! Pa živ! Ajde! Stavo, majku! Stavi! Malo kupanje, a? Ajde, tiho, ne, tišina. Hoće Stole nešto da kaže. Ajde, Stole! Mogu malo da Biću sasvim kratak. Obrade, daj još jednu turu. Ne, čekaj, šta je ovo? Jo, vidi. Izvinite što nemam kravatu, stvarno. Dakle, ovako, ovo sam dobio danas sa fakulteta. Gospodinu Stojanu Jankoviću. Od sljedećeg mjeseca radim kao asistent. Čim sam jutro vidio pismo, odmah sam ovdje nešto. Igla! Dođi s nama! Dođi, sidi s nama, hajde! Povedi svoju devojku i dođi. Nemoj da si na kraj srca. A sutra ćemo opet da igramo poker. A iglu ću da ti vratim. Daj da nazdravimo. Dobro mi je. Nije mi ništa.
Moji su drugovi biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugovi žestoki momci velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore od Aljaske do Australije, gde kod se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, i još godina 100, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Za moje drugove ja molim vetrove za puna jedra, puteve sigurne, a noći zvezdane i jutra vedra. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi i još godina 100, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Da smo živi i zdravi i još godina 100, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuji za čas. Idemo u Australiju. Alova? Ne znam, prodat ću kola. Prodat ću sve što imam. A nemam ništa. Ovo je jedina zemlja iz koje se u Australiju putuje autobusom. Ćao, Niđo. Je li gotovo? Slušaj, onaj Pera Doga se nešto napizdio na mene, tako da za sada od konkursa nema ništa. Vidi, hteo sam da te zamolim ko Boga da sledeći posao završiš za 10 dana, inače ja letim s posla.
Šta tu piješ? Sok. Sok od višnje. To je zdravo. Prodao sam Miletu gliser. Pa ja to ne mogu da primim. Možeš. Izvinim, počeo sam da plače ko pička. Šta je to? Boje. Prodao si gliser. Zašto si to uradio? Što me nisi pitao? Zašto bih tebe pitao? Mislila sam da me voliš. Volim te. Ne voliš ti ni mene ni sebe. Ne voliš ti nikog. Da me voliš ne bi me terao od sebe. Ja te ne teram od sebe. Sve što si imao dao si Popu i Saški da reše svoje životne probleme. A meni kupuješ boje. Pop mi je prijatelj. A ja? Ja ti znači nisam ništa. Zašto tako govoriš? Ništa ti nisam tražila, ali kada si imao nas se nisi ni setio. A boje? Boje. Misliš da meni nema ko da kupuje boje? Znaš, Vlada me je već ranije zvao da idem s njim u Italiju. On tamo ima stan, galeriju, sve. Trebalo je da odeš. Htela sam. A onda sam upoznala tebe. Ali tebi to nije važno. Važno je da tvoj prijatelj ode u Australiju, a da ti ovdje ostaneš da truliš. Meni je toga dosta. Ja hoću da živim. Hoću da izlažem svoje slike u velikim galerijama, a ne u antikvarnicama. Hoću da imam svoj životni prostor, a ne da živim sa roditeljima i drugaricama. Pogledaj se. Pun si samo sažaljenja. Misliš da će tvoj pop da ti kaže hvala? Pa on i Saška će da ti se smeju u Australiji u svojoj kući sa bazenom.
ispao budala. U kom svetu ti živiš? Šta se ćutiš, reci nešto. Misliš da si hrabar što ostaješ ovde? Umrećeš u blatu i krvi kao i tvoj drug Stole. Ti si gubitnik. Žalim te. Teško može nazvati život, a znam sigurno da nije ni smrt. Ko medved zatvorenu stakleni kavez, u napušteni zoološki vrt. I sve izgleda potpuno normalno, a hladan znoj mi klizi niz vrat. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Sve izgleda potpuno normalno, a hladan znoj mi klizi niz vrat. Kaži mi gde smo, ovo je mesto. Kaži mi gde smo,